Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobroveče, dobrodošli na predstavljanje knjige naše Nade Simeunović pod naslovom Pesnici Vrnjačke Banje. Počest. To znači da je to Pesnici Vrnjačke Banje naglašeno i ovim otkucavanjem sata, koje inače da odmah naglasim, autorsko izdanje, naravno, biblioteka je podržala trud gospođe Nade, koje, kao što znate, prijatelj biblioteki, više mnogo nego to, stalni posetilac naših književnih večeri i pomaže nam, naravno, u radu i mi sa naše strane njenu pomoć jako cenimo i sugestije. Mislim da je ovo vrlo važna knjiga, ja koliko znam, ovo je prvi neki pokušaj da se zaokruži pesništvo, da tako kažem, pesnike Vrnjačke Banje. Izbor je autorski, to je ono što tu nema razloga da se iko sluša. Naravno, postoji uvek i mogućnost da neko napravi neki drugi izbor i da napiše knjigu. Mi ćemo takođe, kao što smo i pomogli i štampanje ove knjige gospođe Nade, da pomognemo koliko to u našoj mogućnosti. I ja dalje neću da odugovlačim sa ovim kratkim uvodnim slovom. Ja mislim da će najpre Srđan da govori, nismo se ni dogovorili. Spontano će onako da bude neposredno. Kome ću da predam reč, ali pre nego što počnemo, ajde pozdravimo gospođe Nade. U redu je? Zaboravio sam da... I glumicu, ja... Za malo da se pogrešim, stihove pesnika koji nisu ovde, ako sam dobro razumao, tako sam mislio da čita naša sugrađanka mlada Marija Stevanović. Glumica, tako? Glumica. O, izvini, izvini, Marija. Ništa, ništa. Mi uglavnom radimo pomalo tako spontano, onda se takve stvari... Jeste, pa dešava se, ali svoji smo, pa ne zameramo. Dobro večer, poštovani posetioci. Dobrodošli na predstavljanje knjige Pesnici Vrnjačke Banje Nade Simeunović. U pitanju je polivalentno književno delo, zbirka eseja, svojevrsna antologija vrnjačkih pesnika sa opsežnim biografskim podacima. Direktor je rekao da su sa nama tu autorka knjiga Nade Simeunović, profesorka jugoslovenske književnosti i srpske književnosti i biblioteka specijalista. Jeste. I gospođica, još uvek, Marija Stevanović, filolog anglista i diplomirana glumica. Na početku ja bih zamolio Mariju da pročita dva rada, prvi pesnika zastupljenih u antologiji, u pitanju su Boško Ruđinčanin i Vladeta Vukuć, odnosno Vladeta Vukuć, pošto on stari, pa Boško Ruđinčanin. Samo, zovite. Dobro veče opet. Vladeta Vuković, Memento. Ako vam pokatkad nežna reč zatreba, ako vam umornim snage ponestane, ako vam je pesma žedna rose neba, ako vetar kida vaše vite grane, setite se da sam i ja bio nekad s razlistalim vetrom minulog vremena. A kada me pone neumitna reka, na dnu mene nesta i sen moga sena. Sad me nema više. Blista, dragi kamen, u kamenoj senci groba, tihim sjajem. Na smotri je smrti jedini živ plamen, što iz mene zašlo kroz sarkofag dajem. Sad me nema više. Trajnih sveća treba, jer ja nemam više ni noći,
ni dane, a pesma je moja žedna rose neba. Grobni vetar kida moje vite grane. Svi znamo da se vi bavite kulturnom istorijom Vrnjačke Banje, pa možemo reći da je i ova knjiga jedan od priloga vašoj pasiji. Kako ste se zapravo odlučili da napišete ovu knjigu? Pa evo, ja sam, kako sam se odlučila da napišem? Književnost je moje stručno opredeljenje. Da li sam ja izabrala književnost ili književnost mene, to je bilo pre 60 i više godine, ne mogu da se setim. Ali smo vrlo zdušno svu moju energiju uklopili u moj pedagoški rad profesora književnosti, koji sam nadgradila, to savetujem, nadgradila edukacijom iz bibliotekarstva. Znate kako je književnost? Razbarušena, razbarušeni pojmovi, oluja čitava pojmova, likova, pisaca, tema. Nju sam uspela da smirim sistematizovanom bibliotečkom logikom i uspešno se signirala u realnost. Bibliotekari znaju šta je signacija, šta je signiranje, smeštanje knjige na policu. E, tako sam se i ja. U inspirativnoj, kreativnoj atmosferi Vrnjačke Banje moja umetnička vokacija se transformisala u hobi. To bi svima savjetovala. Profesionalna radoznalost me je vodila u istraživanje dužnosti mog, uslovno rečeno, naturalizovanog zavičaja. U upoznavanje sa njegovom tradicijom i u kulturi i njenim kreatorima. Sa zadovoljstvom sam otkrila adekvatnu formu eseja za moj izraz, koja mi je omogućila jedinstvenim svojstvom svoje književno-naučne vrste da subjektivizujem objektivno i da objektivizujem subjektivno, što je vokacija moja inače unutrašnja, a već oformljenim spletom divergentnog i sa konvergentnim smislom. Odnosno, da jednostavnije kažem, da iskažem misaonu emociju moje umetničke vokacije u egzaktnom ambijentu. Ja ne znam, ja toliko mogu, ko može više, svaka čast. Svoje eseje sam objavila u Vrnjačkim novinama duže vreme i štampala u moje tri knjige. Zahvalna sam na prilici koju su mi Vrnjčani dali i uređivački odbor u Vrnjačkim novinama i u tom mom naumu i što sam osjetila prijateljski kontakt sa bibliotekom, jer meni je ovo ko kuća. Ne namećem ništa, ali tako se osjećam prijatno. Tako sam ostvarila poželjnu korelaciju sa vremenom penzionerske relaksiranosti. Jer ređe se dešava da u tom delikatnom periodu kvalitetno žive samo tamo gde se i stanuje. To je veliko. Generacije 70+ znaju o čemu govorim. Hvala vam, Nado. Sada ćemo opet zamoliti Mariju Stevanović da vam pročite stihove. Još dva autora, u pitanju su Vladimir Delanijan i Živorad Potlajić, da ispoštujemo kronologiju sadržaja knjige. Dobro. Da ste vi koncipirali. Ok, samo Delanijan. Da. Delanijan. Vladimir Delanijan, da. Okay. Inače, takođe, dugogodišnji direktor. 30 godina je bio direktor, da, upravnik biblioteke. To se tako zvalo, da? Ne, da. Ne, pa dobro. Pošto bio direktor... Sad ću da ti kaže koja strana. 54. Da vidimo... Tu je od nje. To su delovi, jel? Ha? To su delovi. Mogu li ja da pročitam? Ajde, eto, da tražim protekciju. Ajde, da pročitate, a Marija će Potlajića. A Potlajića izrebe. Ja bih pročitala, a momci dobro da čuju i da zapamte. Pesmu Blagoslov. Da vidite u čemu je poenta.
Pesma je drugačija od svih drugih istog žanra. Bitno je drugačija. Oduševljena sam na ženski način. Ljubav ne natkriljuje i ne podjavljuje snaga muške posesivnosti, već moć muškog blagoslova. Neuobičajeno, nesebično, nudi perspektivu ljubavi likom zadovoljne i voljene žene. Želim da ti oči što duže gledaju sunčeva svitanja i da u tom svetlu lik ti mio uvek blista kada pred svetom izranja. Hvala puno. Ko ima šta da doda, svaka mu čast. E, Marija, izvoli. Živorad Kotlajić, Zavičaj. Tamo žive tvoji baka i deka, mačak stari, u lugu pečurke. Drugari i sunce čekaju tebe da opet zajedno igrate žmurke. Tamo su koncerti slavuja, tebi u čast, i mleko vri da piješ ga u slast. Za tebe su mirisi u svakoj ruži. Zavičaj je tebi, ti si njemu rod. On bi sa tobom više da se druži. To je inače jedini pesnik za decu i za odrasle. Dobro, i to je jako dobro. Na primjer, Vladimir Vukovan iz Trstegorac, odličan je pesnik i za odrasle i za decu. Nije samo... Ja sam ovo gledala. E, dobro, sad ćemo da nastavimo sa pitanjima. Ajde, ajde da vidimo. Po kojim kriterijima ste vršili odabir pesnika? Naprimjer, ja bih vršio po nekim drugim kriterijima, stavio bih neke druge pesnike, mlađe, neke starije, neke bih i izbacio, ali svako ima svoje autonomno pravo da bira kako želi. Sigurno. Pa me interesuje, a verujem i publiku, da nam obrazložite na koji način ste to učinili. Imala sam vrlo bogat izvor i primarnih i sekundarnih izvora, tako da mi je uz obilje materijala koje biblioteka poseduje bilo vrlo teško da izaberem karakteristične pojedinosti i da ih suzim za vreme koje je predviđeno recimo ovom promocijom. Morala sam i o tome da mislim. Stariji pisci obuhvaćeni ovom knjigom bili su članovi književnih klubova, to je jedan kriterijum, koji su u Vrnjačkoj Banji periodično formirani 1968. 1988. i 2006. Nadam se da će pesnici nove generacije, nisu tu, ali ćemo se čuti, kreativnim entuzijazmom da nastave tu tradiciju. Jer posebno ističem, paralelna ideja knjige teče potenciranjem konstatacije Vladimira Pištala. Ništa ne nastaje bez pojedinca i ništa ne opstaje bez institucije. To je kvalitet koji bismo morali da poštujemo. Zato predlažem saglasnu inicijativu, sa Obradovićem sam razgovarala o tome, ako se seća, da formiramo književni klub, da sa individualno pređemo na institucionalni nivo razvoja i popularisanja književne misli Vrnjačke Banje, koje ima, veoma ima. I predlažem da biblioteka bude osnivač, jer to je kvalitet za biblioteku posebne vrste. I tu da se skupljamo, da čitamo radove svoje, da objavljujemo zajedno. Ipak, kolektiv je kolektiv. Ne znam, razmislit ćemo. Ovo je moj početni korak u susret toj ideji. I još jedna, darujem ovu knjigu Zavičajnom odeljenju biblioteke dr. Dušan Radić u Vrnjačkoj Banji kao podsjećanje na jednu od spona među kulturnim etapama druge polovine 20. i prve polovine 21. veka. Hvala puno, Nado. Sad ćemo da nastavimo. Ajde. Sad ćemo da vidimo po sadržaju, koje je po redu.
Sada bismo zamolili našeg uvaženog vajera i pesnika Dragišu Obradovića da pročita jednu od pesama iz zbirke. A nema ih. Da, evo imamo knjigu, možete. Ma evo, a nismo podelili ljudima. To ćemo na kraj, u svečanju. Evo Dragiša. A ima, o, bravo. Sve, sve profesionalci. E, izvolite, slobodno ovde, da. Za mikrofon, što se kaže. Aha, ajde. Ja ću jednu koja je u knjizi i drugu novu također. Dobro. Obe su nove, nisu štampane, onda sve im ove jedne koje je ovde. Ima vremena. Reč. Svakoga dana neka reč u grlu zastane. Miso za njom odluta i zaturi trag. Ili, neprimetno stišana, siđe u dane i otputuje kroz vreme da nas, da, do nas i natrag. Tako i misao zastane, tražeći spas, iz ničega se tiho oglasi da progovori, neiskazanim znakom oživi za taj čas i jutarnjim zrakom vrata dana otvori. Odzvanja potom u akordu i umilno blaga, preliva se u sazvučja, trepetom sutona i kao na lesticama izlazi iz vrtloga obojmi telo prostora, muzikom dozvan. A druga pesma je o mom profesoru, slikaru Voju Staniću, povodom 100 godina od rođenja. I danas je živ. To je pesma napisana u januaru. On je decembra proslavio 100 godina od rođenja. Znači, živ u pesmom novom. Moj profesor Vaja. Moj profesor vajanja Vojo Stanić ulazi u atelje štafelaja iz tišine. Na telu mu je oko kao veseli brodić između učenika i portreta od gline. Čuje se oštar rez i profesorov glas, genije u vama nepogrešivo stvara, budi oblek u glini i traži odraz u kamenu gde leži snaga vašeg dana. Danas je na njegovoj barci neka bura, komešanje žonglera, devojaka u letu, gatara, proročica, sve do kalambura. Plavi kazino, točak meduza na ruletu. Na zapadnom horizontu prst Magrita nosi paletu od tirkizne duge na dlanu, u orahovoljusi od mesečevog štita, barka je na trapezu, a sunce na divanu. Umetnička škola u Novom postaje školjka za šarenu barku kojom krmari Poseidon u slikarevom liku sa povezom preko oka, dok na škveru igraju krilate ribe i slon. Ova pesma je i za mene neobična, nastala je u dahu, a moj profesor je bio jedna izuzetna ličnost. Na način na koji sam pisao pesmu odgovara slikama koje je slikao Voja Stanić. Kod njega je sve neobično, kao kod Jeronima Boša ili Brojgela. Duhovito, nestvarno, nadrealno. Zato i krmari Poseidon danas njegovim brodom, a na njegovom čelu je oko kao brodić. To su njegove slike, on je nemoguće, neverovatne stvari islikavao na svom platnu. Evo, to otprilike to što sam ja rekao. Nešto mogu da kažem. Knjiga koja je izašla, to je veliki autorski podvig Nade Simeunović, i na ovaj način je književna scena predstavljena na pravi način i prvi put, naravno. Ovim čini mi se da se otvara put za mlade, kojih ima jako mnogo, veoma dobrih, veoma talentovanih i mislim da su bolji nego to smo mi ovdje. Ja ne bih, svi ste hvala, mi Nadi, podjednako. Hvala za poduhvat i za podjednako. Hvala. Srećno.
da li je gospodin Ljubomir Vojić tu, ja ga nisam uočio. Ja isto ne znam. Onda ću mi zamoliti gospođu Nadu da pročita. Pa ja ću da pročitam. Oduševio me, tako piše o svom selu. Toliko znanja ispod zemlje i na zemlji i van zemlje. Toliko jedan komplet ume da sastavi. A nemamo vremena sad za te priče. Ja ću samo da efektam epitaf na Andrejinom grobu, Andreja lik njegov. Kaže, ovde leži Andreja Kojić, ratnik i ratar. Srpski se... seljak iz Lozišta upokojen u večnom sanu. Rođen 1895. Umro 1980. U zalazak sunca. Za druge požive 85 leta, za sebe ni jedan dan. Uvodi me u dilemu. Da li bi se baš sasvim Andreja saglasio da za svoju dušu nije živeo ni jedan dan. Sumnjam, bio je zdrave pameti, snage, altruističkog opredeljenja, etičke, etničke i rodoslovne odgovornosti, predačke pouzdanosti. Imao je on život pun ko oko. Zaista, početak eseja kaže, da li to beše san? Ne. Beše nešto drugo, jako jače. Eto. Kako je po vama mesto vrnjačkoj pesnici u savremenoj srpskoj književnosti i uopšte u srpskoj književnosti, kako su mnogi autori? To mi je drago pitanje. Sva su mi draga, da ne budeš u dilemi. Drago mi je pitanje, jer mogu da kažem kako je mesto ravnopravno sa drugima i dokazat ću. Periferna uloga književnosti u našoj sredini nije moguća, u banjskoj sredini nije moguća, jer aktivnom ulogom pisaca u organizaciji i prezentaciji tokom brojnih kulturnih manifestacija, a posebno asociram na projekat 100 dana, i kontaktima sa eminentnim književnicima do kojih tada dolazi, daju konkretan rezultat. E, rezultatom možemo da se podišimo. Učešće na konkursima krunisano je nagradama. Počet ćemo od Vukove nagrade, koju daje Kulturno-prosvetna zajednica Srbije. Dobili su Boško Ruđinčanin, Vladeta Vuković i Boris Jovanović. Meni je žao što nije sad on tu. Pored Vukove nagrade, Bagdalin prsten despota Stefana Lazarevića dobili su Boško Ruđinčanin i Vladeta Vuković. A Boris Jovanović, pored Vukove nagrade, dobio je i nagradu Matice Srpske i povelju Branko Ćopić. Srpska akademija nauke umetnosti. Gračanička povelja, takođe visoko priznanje, dodeljena je Vladeti Vukoviću i Živoradu Nedeljkoviću. Matićev šal su dobili Vladimir Vukomanović i Srđan Čeperković. To je značajno priznanje za početnika. Disovu nagradu dobio je Živorad Nedeljković, a nagradu Mali Dis Živorad Kotlajić. To je nagrada za prvo pesničko delo, Mladi Dis. Oktobarsku nagradu i povelju opštine Vrnjačka Banja dobio je Vladimir Belanijan. Individualnim učešćem na konkursima širom Srbije, kao primer, pomenuću Tonija Perdića, koji je učestvovao i dobio nagrade na 7 konkursa. On je jedini učestvovao na Facebook konkursu, je tako, međunarodnom Facebook. To je novi način prezentacija poezije, koja je mene vrlo iznenadila i obradovala. Zatim, učešćem u radu i rukovođenju časopisima u mestu, pominjem Ognjana Topalovića i Ljubomira Vojića kao članove uredničkog kolegijuma Vrnjačkih novina,
a u radu časopisa iz okruženja Vladetu Vukovića, Tonija Perdića, Živorada Nedeljkovića, Dragišu Obradovića. Članstvo u Udruženju književnika Srbije imali su Boško Ruđinčanin i u odboru Srpskog književnog društva Živorad Kotlajić, Vladimir Vukomanović, članovi su bili, kao članovi, a Živorad Nedeljković još i član PEN kluba. Vladeta Vuković je, ovo je sad ako rangiramo po... Vladeta Vuković je 1977. godine uvršten u 6. bibliografsko izdanje pod nazivom 500 uticajnih lidera sveta Američkog bibliografskog instituta. E sad dolazimo do autorstva, vrlo značajnog i importantnog. Vladeta Vuković je napisao 15 knjiga, književne kritike i 11 zbirki poezije. Ognjan Topalović, 10 knjiga iz oblasti zavičajne hronologije i čekamo knjigu pesama. Boško Ruđinčanin, 10 zbirki poezije i 4 knjige proze, a u više knjiga je bio koautor. Evo i ovde zaslužio mesto. Dobro. Srđan Čeperković napisao je 3 knjige, Između plime i oseke i Po zamišljenim linijama, i knjigu razgovora i 3 zbirke poezije. Ja bih htela ovde, izvini Srđane, možda će mi biti, ako si skroman, neugodno, da istaknem rad na ovim knjigama, Između plime i oseke i Po zamišljenim linijama Srđana Čeperkovića, jer je prvu sastavio kao vrstu antologije mladih pesnika Vrnjačke Banje. Iako i on u toj kategoriji nije bio sujetan. Po zamišljenim linijama je knjiga izabranih proznih tekstova. Isto, bez sujete, bez surevnjivosti, tako da mu tu čestitam jer je na karakteru kod mene dobio plus. Hvala. Eta. Onda imamo Vladimir Vukomanović, 4 zbirke pesama i koautorstvo u udžbeničkoj literaturi. Inače, profesor na Učiteljskom fakultetu u Beogradu. Živorad Nedeljković je najveći pesnik, kada se spomenu. E, čekaj, ma kako sad dolazi? Idemo redom, kako je ko rođen, tako im je da trpi. Dragiša Obradović, vajar i pesnik, moram da kažem ono vajar, a dalje više ne eksploatišem. Kreator likovnih manifestacija u Vrnjačkoj Banji, nošen poetskim žarom. Štampao je 3 zbirke pesama jednu za drugom. Toni Perdić ima za sobom 4 zbirke poezije, očekujemo i 5, je li tako? Da. Živorad Nedeljković je objavio 14 zbirki poezije ovenčanim nagradama, pa ceo list bi bio, imenima najpopularnijih naših pisaca. I to je kuriozitet. Ljubomir Vojić napisao je 4 knjige proze i 3 zbirke pesama. Živorad Kotlajić 4 zbirke pesama i Vladimir Belanijan jednu zbirku stihova Plavi horizonti. Stavila sam 3 tačke, ali 3 tačke su znak da možda nisam bila obaveštena o još po nekoj izdatoj knjizi ili nagradi i u tom slučaju dopunit ću je po vašoj ispravci. A ja čestitam našim piscima, ovakva biobibliografija stvarno se... Impozantan broj i značaj nagrada Vrnjačkoj Banji i Vrnčanima na ponos. Eto odgovora na pitanje, pa sudite sami kako je mesto Vrnjačke poezije u srpskoj poeziji. Draga Nada, najlepše hvala na razgovoru. Nećemo puno da vas mučim i da vreme neumitno curi. Sada moramo preći na recitovanje stihova, rekazivanje stihova, pa bih ja zamolio Ognjana Topalovića da počinje svoju pesmu, a posle će prozvati Mariju. Znate šta,
Mnogo duge su dve pesme koje su u knjizi. Jedna ima 19 strofa, jedna ima 15. Ja ne bih vas... Ovaj... Izaberite. Inače, sve zna na pamet. Vi ćete to pročitati, a ja sam izabrao dve nove, jednu staru i jednu novu pesmu, kratku, da bi drugi ljudi došli na... Jedna se zove ovako, U sutom hodim. U sutom hodim, po lišću gazim, u pozdovnjačkom danju. Čuti mi sanja, prošlo buduće, pohodi sećanja, svu noć, svu zoru, sva noće. U sutom hodim, iz reku brodim, ko bivaj brodarke, večernje zvone klisari, iz brda, iz dola. Je hodim bešumno, ko drevna dodola, ka suncu što iza goča gasne. Iz viva trepere prozori, ko predsmrtne zvezde daleke, ko oči sove salite neke, gladne, lovački strasne. Ja hodim u veseloj seti, od mosta do mosta, crni lovec drugi drvoret grli, na stazi nijednog mosta. Nijedan senka da je svetinka rodi, nijedan dašak, nijedan talas na tamnoj saspavoj vodi. U suto hodim, a ne znam kuda, k jezeru ili vrtu japanskom. O, kakva čudo dilema, prelazi most, reka me prati, ove noći dosta je bilo, od Morave oblaci nadiru, groza se strašna sprema. To su ovako neki lirski zapis koji sam ja malo ustihovao, ovaj, bez nekih aspiracija, ambicija. I reći ću jednu zla, ovaj, gospođa Nada, ja sam pisao nekad kao gimnazijalac neke kantilene, male ljubavne pesmice, pa sam ih nedavno našao i sad ih nešto malo prerađujem, pa ću, ako Bog da, da ih objavim. Reći ću vam jednu, ovaj, i to je dosta. Zove se Ivana. Kad čuo sam njen glas anđelski, ko kad zvona na večernje zovu, znao sam da mi je sudba dala to jedno ljubav novu. Ivana beše devojče kose boje raži, modroga oka ko mirno more, ko daleke gore, takva beše Ivana. Prve smo trešnje zajedno brali, da bismo jednom drugom ih dali, u toplo jutro Đurđev da ona tajno nasmejana, takva beše Ivana. Kad moravske marbe dušu mi stisnu prazne dane, ja sad ti se smeha moje Ivane, i opet sanjam blagdane, kako beremo trešnje rane, da pregršti pune majkama damo, ja bos, ona u bluzi od vana, to beše moja Ivana. Sada ćemo zamoliti Mariju da pročita stihove u meni najveći vrnjačkog pesnika, Živorada Nedeljčića. Živorad Nedeljković, nešto najveće. Svakoga jutra pogledam naslovne strane novina. Čemu poezija u doba bestidnosti? Pomislim, a odgovor znam. Ne znam šta bi bilo da je nema, ali zamišljam. I ne vidim sebe drugačije. Samo kao belinu koja pada iz sebe i prekriva veliko ništa. Veliko ništa. Tamo odakle šalju reči i slike tamo gde ih stvore. I veliko nešto u tebi, u meni, brani da ništa postane najveće. Pitaš se i ti, kad i kad, čemu poezija? I vidiš sebe u prekrasnom tom padu. Reče, evo čast mi je što sam večeras tu, hvala gospođe Nadu što ste me uvrstili u ovako jedno odabrano društvo i u neku ruku mi je drago što sam tu, a s druge strane i ne bih volio da budem tu da Marija čita moje pesme, ali evo potrudit ću se da se predstavim sa jednom novom pesmom koju sam napisao ovih dana. Ja zaista nisam vidio šta je tu, jer mislim, poželjno si čitao zato ili... Evo, pročitit ću vam dakle jednu pesmu i posle jednu kratku i bit će to dovoljno i previše. Divlje ruže asfodelske. Pakovo si snove u nehajne strofe,
i onda ih se odrekao, dao u bescenje, skupljačima starudija i kartona. U njima se najčešće šepurila ona koja zapravo nema, niti je ikada bilo. Bilo još obmana i metež adrenalina, drhtavi čun, masline, laste pod strehom, mesec u grančici jasmina, a zatim je svanulo naglo, sa borama prvim na tvome licu od plastelina. Nestala je zatim i crvena pomamna svila u ambisu zlokobnih tenorskih falseta i priznaće za ime sveta da se ovaj put sjajno od tebe skrila tvoja izmaštana nimfa. Uzmakla titrajem put neslučenih visina i ostavila ti bore kao trajne ožetke na tvom zbunjenom licu od plastelina. Miris višanja užeglih i zaboravljene bombonjere iz neveštih pesama uzdah prodire po katrenima pršti ozon, reska svežina, kako bi to opet godilo borama tvojim na tvom tmurnom licu od postelina. I ne gledaj tu lepu mladu devojku, ti koji si sada pognuta ogrubela senka, gledaj sa osmehom u blago crveno sunce dok nastupa sutor i mirujuća tišina, tako blagotvorna borama tvojim na umornom licu od plastelina. To bi bila prva pesma. A druga neka bude Hana iz tajne lagune. Dubokim vodama brodim, crne mi galije pučinu beznadja krote, ja Hana živim u senci tvoje slave. Ukrštam u snima naše živote i samo te tada ponekad imam. Latima otrovne trave, ljute rane vidam, umesto da ti haljinu skidam, skidam prašinu sa svečanih lenti dobijenih u čast pobeda lakih, a ovaj slavluk tvorim lepotom poraza zbunjen. Zvezdilišta tvoja nakisu žada i svetlucavi prah komete hitre koji mi kod trunje po očima pada, a ti si noćas, Hana, zasigurno gusar. Zaobilaziš stražu vazda strogog uma, prezireš lire, skrnaviš citre i čitav je svet sažet u fokus tvojih nestašluka. A ja sam, eto, bezbrižan Hana. Talično poprište mojih nežnih rima treperi u oreolu ovog svečanog sna, premda znam da milion razloga imam da budem oprezan. E, hvala puno, baš ne. Sada će Nada Bošković Vojković Boris Jovanović je pisao, došao iz Crne Gore i pisao je stihove liriku na epski način, što je mene oduševilo. I izbor tema nije melankoličan, nije ne oštar, kao da je kamenom rezao reč. I evo pesma Junak, primer teatarskog takmičenja, dostojan hegemonove satirične sečice, naoštrene u birtijskoj atmosferi u zavrlih maligana javnog mnjenja u kojoj buja zamišljeni junački patos. To sam ja uvod napravila. Pesma. Junak nad junacima jednom ga junački potkopa. Junače, imaju u tebi junaka. Onaj što se ne junači, lijepo mu junački odgovori. Da mi je da junaka vidim uživo, čini mi se, postao bih junak. Evo, ja ću najkraću pesmu, da bismo stigli svi i na kraju podrlo knjiga, da mi to bismo da, stigli. Da. Predrag. Nebo se linje, sunce je pokvarena lampa, šetamo kisare pse, molimo se recikliranom Bogu. Slobodni i zdravi, samo u predmetu. Eto, to je moja praktika. Draga Marija, zamolit ću ti da pročitaš još pesme dva autora zastupljena u Nadine knjizi. U pitanju su Vladimir Vukomanović Rastegorac i Aleksandar Vukomanović. Vladimir Vukomanović, Uhoda. Očima pratim šabat.
Sa usana nazirem odziv, bol, težak san, ravnodušje. Poziv smrti, moj, tvoj. Aleksandar Đoković, strpljivo. Prvo sam dugo cupkao nogom. Kao mašina koja iglom probada parče tkanine. Onda sam otišao do kuhinje, pa do kupatila, pa nazad do sobe. Pa sam opet cupkao nogom. Malo sam jeo donju usnu, zapalio cigaru i udisao dim. Osjećao sam kako popunjava svaki milimetar mog organizma. I kaže, sve je u redu. Sunce je na nebu. Skuvao sam kafu, gledao u telefon, otišao pod tuš. Čekao da se javi. Nije bilo ničeg. Vratio sam se u krevet. Onda sam ponovio sve i tako do danas. Daj za Molicu Nadu da prisutnim autorima podeli svoju knjigu. Nadam se da ste zapisali. Ma sve je za... I sad prozivite... Potomcima Vladete Vukovića. Tu je sve. Aha. Ako može kolega ili kolegnica, čisto da ih slika da ima. Evo, izvolite pa knjigu. Evo, krenite se sa Nadom, pa da vas slika. Ajde, da. Vidi se da ste direktor te. Bila, čuti, ne hvalim. Jesi slikao? Jesam, jesam. Jeste, e, hvala vam. Dobro je. Hvala vam što ste došli. E, sad je Boško Ruđinčanin. Nema nikoga. Osim sinu njegovu. Pa Dane tu, ali rekao da će biti odsutan. Na Živoradu Kotlajiću. Da li je neko u ime njegovo tu? Ma... Vi ste kontaktirali sam. Kontaktirala sam ja jednu rođaku, Vladimira Belanijana, kontaktirala sam. Pošto mi to kum, možu svi, mogu ja da možu. E, pa dobro, onda ovde ću da napišem. Predložit ću oko da vaša supruga uzme da bi se sliku, pa ste vi, jeste vi uzeli za Vladetu Vukovića? Jesam za Vladetu, njegova ćerka i ja. Dobro, dobro, izvolite. A za Vladu... Uzmiti. Izvolite. Ajde, ovako ćemo pa ću ja... Za kuma koji mi dugme, za kuma. A za kuma mora. Za kuma, hvala. E, sličimo ja ću vam sad napišem. Okrenite se lepo da... Da, čuva sam. Dobro. Evo, samo da zapišem. Vaš, sad čekaj. Sledeći. Dragiša Obradović. Svima je s poštovanjem, Nada Zemljanović. Ajde da se slikamo. Osjećam da je razredni starešina na 50 godina maturi. Boris Jovanović, ko će njemu da ponedimo? Ma dođi će ovaj do biblioteku da su među gledali. Ostavite to pa, da. U biblioteci, naći ćemo ja. Da, ovde da zapišem tvoje da ne pomešam. Belanijana. Onda je Perdić, čini mi se, pored... Ljubomir Vojić. Nije to. Nema, niko nije došao. Pa Bože, ajde. A obavestila sam ga i Ognjanu Topaloviću. Ja, to... Je, pa dobro, tu je. Tu je. Ja sam došao. Ajde ovako. Ajde ovako sliku. Sliku? Aha. Kada su mi zati zapora. Jo, pa nemoj tako. Nema droge, vidite, dva pa... Onda imamo... Vladimir Vukomanović. Tu je tata. Tu je tata, znam. Videli smo se. Evo, neka vidi. Ajde ovako, zvanično, službeno. Ima još Đoković, ne znam da je neko došao. Ko? Pa ne znam, mislim da je... Aleksandru Đokoviću, niko nije došao. Kad dođu u biblioteku. Ajde ti. Dalje prosledi, Živoradu Nedeljkoviću, mada mi je Perdić. A to može da svoj Perdić da... Evo, što on će... A? Jeli?
Ama gde mi je Perdić? Evo da sam živao. Pa kakvi? Sad ću ja da vam ne. Ne, malo. Ma imam Perdić u pisac. Da nije neko uzeo da čita? Nije. Samo polako. E, Bože. Mogli smo da pročitamo i... Naći će ovo nije. Tu je, napisala sam, mora da je tu. Sigurno, a? Je to? Da nije ovako da stoji. I ja sam sad to baš htio, da. Aj, Crđo. Pa da. Ajde da. Pa eto, kako. Hvala. Da se slikamo za uspomenu. I za Živorada, da je da to. I za Živorada, gde si je stavio? Pa ja sam više u jednu... Joj, Srđo, sine. Živoradu Nedeljkoviću. E, ništa, zamolit ćemo prisutne pesnike koji su prikupili da se slikaju s vama, jer je jedna kola. Svi zajedno. Svi zajedno. Ajde, pojede. Pa i glumice vam. Poču. Neka me nagašnja sa sravnažim. Evo, evo. Gde ćemo da? Stanite ovde ispred. Ispred, evo. Ne, ne, ne. Pa ne, matura sam. More, ajde, lepo, da se svi to tišta. E, da, Srđo, stani. I ti da se... Ali ako je čitala... A možda počne piše pesme? Pa, nikad se ne zna. Jeste, hvala puno. Hvala. Poštovani... E, ja bih samo našem Bošku u počast. Evo, još Bošku u počast. Još Bošku u počast. Počela sam da pišem pesme pod uticajem njegovim, tako me je ponela poezija, ovo je Vuković, sad ćemo. Evo još nada za Boška i vreme na umetnu curi, već je došlo do kraja, zahvališ da smo se svima što se... Još nema 7 sati. Ma nema 7. Ima i ljubi i obave, da. Nećemo da budemo napoli. Poezija je u prednosti. Ali začitao Boška to moju. U velikoj. Boško, pisao je poeziju vrlo, vrlo neobičnu. Daj mi način. A ja sam pod uticajem njegovih stihova napisala odgovornih. E, naš Boško, blago tebi. Blago nama, dubok naklon ruđinačkim ramondama. Iskovo si sablju britku. Šimšir sedlom osedlao munju ata, ritmom zlatnog senka bata, nadigru si stihovima avrata.